Точно, вы. А я пока сажуришь. Мьюз! Я дупло спорил, не имал сам некие бриги. Своим раменом, па онда. Са руком. А это. Ajde, Tanja, malo probaj. Tanja, ajde malo ovi mišići koji se najmanje upotrebljavaju. Dobro. Tako je. Petre, razumijem što vi morate, ali što moram ja stvarno. Pa da vidiš kako je, da vidiš kako je to. Jel svako jutro radite? Kad god ustanemo na vreme. E sad dakle. Dobro. A zašto ovo? Stigneš sve ovo. To Sonja zna bolje od mene, ali viš ovako je malo teže kad ga okreneš. Da, da, da. Kad ga okreneš ovako. Pa onda priđeš na drugu. Što mi često lenčuga. Eto što ja ne mogu, ali dobro. Ja sam mislila kad sam vas videla na jednoj premijeri kako plešete na zabavi posle, kako je to čisto foliranje. Kod cace. Da, da, a ovo se ispostavilo da vi trenirate za takve situacije. To je samo fol. Sonja, nema šta da trenira. E, ova, vidiš, to je fina vežba. Dobro. I posle kažu, TV lica žive kao sav normalan svet. A na susedim balkonima niko ništa ne radi. Ništa si dobro uradila, razlabaviš. Pa sav normalan svijet ima svako svoje neko ludilo, verovatno, predpostavljam. Nisam zavirivao tuđe živote. Hoćemo da završimo ove vežbe, pošto je ovo... E, ovo to ja mislim... Čisto mogu imao stvarno! To je, izvini, molim te, evo, ja mogu do ovde. Kao da jesmo! Ja mogu do ovde, ali... Kao da jesmo nas dvoje! I to je dovoljno u ovim godinama. E, tako, vas ne, vas ne. Polako, pa svaki dan cim, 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 cim. Svaki dan i dođeš do patosa, ali ovako, evo, ovako. E, hvala vam što ste nas primili u vašoj kući. Dobro nam došli. Ja moram reći da imam strašno tremu kad ste vi u pitanju, meni se to baš ne događa, ali imam problem s vašim autoritetom. Juj, ja ne izgledam ovako, mislim. Ne, ne. Pa u čemu sam ja, po čemu sam autoritet, pa bi ja sad volao vas da pitam. Pa znači, za mojih 37 godina, ja mislim da postoje tri čoveka koja su neprikosnovena, Zoran Radmilović, Slobodan Aligrudić i Petar Kralj. Dobro, drago mi da to... Drago mi da čujem. I drago mi što sam bio sa obojicom veoma dobar drugar. Baš smo imali neke prećutne sporazume, lepo smo se družili. A što se tiče ovoga, dobro došli ovde. Ja mislim da svi ljudi u ovaj deo TZV, u koji zakulisni, pa imaju normalan život. Svi, mislim, i ne bi, kako sam bio mlad, ja sam strašno želeo da imam neku slobodnu profesiju, bilo koje vrste. Sam govorio kao, ako me ne prime na dobar glumac, da ću biti, ne znam, novinar ili ovo ili ono. Samo da ne budem kancelarijski vezan od 6 do 2. Ali sam malo omatorio, pa bi možda i voleo tako. I zato je, a i ovako sad, možda mi je malo sam se zamorio od takvog slobodnog načina života. Ali, eto tako, koliko god možemo, mi ga nekako organizujemo, Sonja i ja, da ono što provodimo zajedno, barem da bude toliko, da ima nekog smisla. Inače, mi je dan potpuno neorganizovan svaki. Ja nemam nikakva pravila življenja. Danas putujemo ovde, sutra imam probu, prekstora nema. Ali ovi, kad je organizacija u pitanju, kažu da imate jedan organizovan put kojim idete. To se zove staza slonova, reče. A to, da, to kad se rastanemo, kad krenemo od kuće, ja to kao volim da idem peške. I to Sonja zove staza slonova. I u to peške idem između ostalog i zato da pomalo ponekad svratim tako u te neke kafane. Dok sam bio na kafanice, bifeje, uglavnom gde god može da bude stojeći, da popričam s ljudima, popijem popićence i onda se pripremim, dođem fit na probu ili već na predstav ili već kako, zavisi od toga. Kad sam bio na Kalenića pijaci, sad smo ovde na Dunavskom keju, dok sam bio na Kalenića pijaci, onda sam imao jednu, kad imamo jugoslovensko-dramsko jednu maršrutu, bisi tih bifejić, a kad sam išao u atelje opet pa drugu, a sad imamo ovde sasvim jednu novu, otprilike od tri stanice. Samo nekad jedno izbegnem, nekad ovo, nekad dve, nekad tri. I tako, onda to se ispričam sa ljudima, malo pročitam, oni obično imaju novine. Zato sam uglavnom obavešten o stvarima na taj način. Sonja se često čudi kako ja neke stvari, gde sam pročitao i kako sam pročitao. A ja onako dok popijem piće, ja prelistam. Tako da,
to ponekad je to njoj baš ta staza slonova nije baš simpatična. Rekli da će danas dozvoliti. Ideš ti sad na tvoju stazu slonova, sad mislim, međutim, ona je ipak to prihvatila kao neku vrstu. Pa to je jedno tamo grimasira sad, treba da snimite ove grimase. Hoćete pić? Sad ćemo da popijemo kafu, a onda smemo da idemo stazom slonova. Da, možda. Slobno. Tako, pošto zaista smatram da u ovom običnom životu ništa naročito se ne razlikuje od onih, jedino što se razlikuje ono čime se bavim od ostalih ljudi. Ali možda je to jedino to potpuno različito i to što mogu da se, kad se probudim, da bacim jedan ovakav pogled iz kreveta na jedan aranžman koji je napravila Sonja sa velikom ljubavlju i sa velikom pažnjom i sa dugačkim analizama i dugačkim pogledima i premeštanjima ovih svih mogućih slikica i slika i raznih diploma i uspomena od naših familijarnih do nekih slikarskih majstorija i to onako čoveka ujutru zaista ovako nešto može samo obradovati i poželjeti ono što kažu ljudi, dobar dan, hvala ti, dane što si mi svanuo. Tu ima i naših milih i dragih, a drugo zaista ima ovako na svim mojim zidovima možete vidjeti i neka dela naše dece. Naši su, ja volim prednje rime, znaš, Mil, Milica Milutin. Tako da i njih ima ovdje podosta. A imaju uspomena iz raznih perioda našeg života. Ja sam samo uvijek se bunim, imam previše mojih portreta, ali šta da radim, sad smo bili u Somboru na nekoj slikarskoj koloniji, pa su se uglavnom trudili da nas naslikaju, ali tako da smo tri nova doneli, tri nova portreta sam dobio, a već ima dovoljno i ovaj naš Ljubo Milunović iz ateljeta to mi poklonio kad sam dobio kad je izašla knjiga, ona monografija, onda on to krio i san, onako, i izneo na scenu kad je bila ta promocija, ti bog zna kako. Vi imate dozu nelagodnosti kad je u pitanju to kao popularnost? Priznajem, to je inače prati glumu, neka vrsta stida koji se celog života, i sa svakom novom ulogom ti pobeđuješ neku vrstu stida koji i pokazuješ nešto i istražuješ u sebi i pokazuješ nešto što je samo tvoje, neki deo svoje intime, iznosiš tako pred ljude vestidno na neki način. E onda ja mislim da ovaj deo negde možda nije za pokazivanje, prosto to je neka vrsta mesta gde čovjek skuplja sve i što i nije za pokazivanje, nego je... Ne umem tačno da objasnim, ali možda mi je zato ta vrsta onog stida koji sam prevazišao na sceni, tu taj stid ne umem da prevaziđem privatno. Inače, ja se trudim što više mogu da se družim s ljudima i na taj način isto pobeđujem stid, ali imam duboko uverenje da čovjek treba da ima ovako neki dom, neko gnezdo, nešto gde će moći samo potpuno da se suoči sa sobom, da pogleda sebi u lice i da bude negde u nekom nas ovako dobrim prijateljem kao što je meni Sonja i da ima nekog gde može da bude na jedan pravi način sam. Kako da ne bude sam. U tu samoću ja ne volim da mi se dira. To je ta vrsta nekog otpora prema tom, kad ljudi hoće da ti uđu baš onako potpuno u život. Čovjek mora da ima, ja mislim, svi mi imamo na različite načine, ne mora to da bude kuća, nego negde imamo negde. Imao se jednog prijatelja u jednom kafiću, zvali smo ga Staklence i u stvari Ogledalce. On je imao običaj da stane tamo u kafiću pored onog pulta i tu je bilo jedno veliko ogledalo i tako ništa. On nama poručuje i turu i sve ostalo.
i gleda i ćuti sve vreme, nikad nije reč progovorio. Onda smo ga jednog dana pitali, pa šta je, o čem se radi? Kaže, samo ovde mogu, kod kuće mi svi ovako stoje na glavu, samo ovde mogu sa sobom da vidim sebe i da sa sobom popričam. Tako da to kažem, da čovjek te intimne kutkove možda nađe gde god, nije važno gde je, ali negde mora da ih ima. Pa tako ponekad ja želim da se sakrim, jer ne može čovjek uvijek da kaže nešto što ima nekog smisla i sadržaja, jer mislim, često se osjećam praznim, naravno ako kad igraš tako neke predstave u kojima zaista ima ispovednih mesta i koje igraš do kraja, onda zaista u ovom drugom delu pa se jedna prazna vreća i zaista ovako nema šta ni sebi ni nikom drugom da kažeš, nego jednostavno se trudiš da opstaneš. Nije mala odgovornost biti na taj način zadužen da brineš o nečijem velikom talentu. Jer sve što je Petar do sad rekao glasi ovako: dođem kući i tu napunim baterije. Odavde potiče sve ono što iznosim posle, a Sonja je zadužena za to da to bude ušuškano i kako važno. Ne, pa nije Petar težak u tim svojim odmorima. Ja nikad ne osjećam taj njegov enormni talent, možda sam i grešna prema njemu. Jer je on, ne ističe ništa kako se on namučio. A onda ja stvarno vidim da on dođe isceđen iz nekih autobusa, iz nekih automobila, gde je bio u dva ili tri mesta, igrao tri, četiri predstave. Sada Vranje je igrao koliko? Tri za dva dana. Znači, a u jednoj večeri igrao Šustera i posle toga Tolu Manojlovića i onda je sutradan došao i opet je sutra uveč imao Šustera. Tako da ja tek kad je on fizički smlaćen to shvatim, inače ovako ne. On uopšte ne priča o tome na taj način kako je to teško. Često svi mi kukamo. Ja sam isto bivši scenski radnik baletskih radova. Izvođač baletskih radova, bivši balet. I znam šta je to. Mi smo puno pričali o tome kako je bilo teško, kako je bilo naporno. I uopšte balet pre svega fizički radi. Kod njega to stvarno ne čujemo njega. I on često, htela sam malo pre da ponudim rakijom, imamo razne vrste rakija koje Petar zarađuje. On ode i zaradi rakiju. Sad je skoro došao s jednim divnim vrancem iz kog mesta, iz Surčina ili... Da. Taj sam vranac ja popila, a rakije i dalje, ne može ni on čak da popila. A Petar se mučio. Između ostalog, ne postoji ni jedno mesto gde on neće formirati mali šank. I jednom sam ga uhvatila kad je bilo ovde puno gostiju, mi smo napravili kao kobajagi šank, pa onda tamo ono na terasi. I bilo je puno gostiju, ja sam vidio kako on stavio lepo piće na televizor, nalaktio se na televizor. Šank, hoćete rakiju? Kad pominjemo šank, ima jedna anegdota koja kruži po Beogradu, a to je da ste se žalili nešto... Da, to je anegdota ovako. To su moji košarkaši s kojima sam godinama igrao na Baskovom. Igrali smo košarku i posle po raznim salama. To su mi veliki prijatelji i bili i ostali. E sad, oni su meni ispričali taj vic. Kako je jedan čovjek otišao kod lekara i da se žalio da ga tu boli. Onda su sve to moguće. I na kraju mu kaže, pa dobro, vi pijete? Kaže, pa pijem. Pa kaže, to vam je od šanka. Ja to ispričam u bifeu Atelja 212 pred Đuzom. Đuza koji je tu, on odmah otiče kiki, smene i ode u Beogradsko dramsko ispriča kako to meni, kako sam ja išao kod lekara i kako se meni to desilo. I posle sam putao po celoj zemlji, gde god dođem, pero ili ono, u Zagrebu su čuli bili čak, pa još ono za vreme one stare. To je Đuza proširio i to priču. A reci za Baju Bačića kako te zove. Pa to sam već prije, da. Kako kaže Baju Bačića? Kad kao moja mama se šeta, pa sretne ovaj... Sa bebom u kolicu. Sretne je tetka moja sa bebom u kolicu. Kaže, pa kako si? Kaže, pa dobila sam, evo, jednog mali šanka. Znaš to? Mali šanka. Dobro, Ljuba Moljac me nazvao Nalid Pera Kralj. Tako imao sam to. Teli su oni da objave celu stranu. Su sedeli u bifeju tako jedno, pa se igrali i izmišljali su meni. Nadimke, a što ja, mislim, pokrivam uglavnom. Ne mogu da kažem. Trudim se da opravdam sve te priče, da ne budem da opravdam. Recimo, kad sam Pili Klekovač, onda Ljuba nazvao Van Klekeren. Kao Holanđer, imao sam razne. Van Klekeren. Bilo je i raznih ovako malo. Kako izgleda u čitavoj toj priči kad se udvara čovjek za koga kažu da najlepše govori poeziju u ovoj zemlji?
Pretjeran. Tako piše u novinama, ja sam i slušala. Ima i oni CD. Govori nas opet Dijana na svoj način. Kaži ti svoj. Mnogi tako misle. Ja sam jedna od mnogih koji isto tako misle. Jel' tako? Ne isto, nego tako misle. Mislim da divno govori poeziju i mislim... A ja sam se osjećala divno kad mi je govorio poeziju i možda zato sad stanujemo zajedno. Kakav izumrli kvalitet kod muškareca to s poezijom, jel' tako? Da. Sad ćemo da popijemo kafu i onda ćete da nas pustite da idemo stazom slonova, a vidjet ćemo se večeras na premijeri u pozorištu Puža. Aži. Ajmo. Idemo do Kalemegdana. Ćao, Soko. Baj. Ja se pozdravljam sa svima i vola mi da vratim ovaj element. Ako ne, to ćemo ostaviti za uvek. Kod koga Thank god you. U goste, ostavim u bubicu. Stigli smo na Kalemegdan, vi kažete da često dolazite. Pa dođem kad god imam vremena, a u stvari prvi put nas je simbolično doveo ovde naš pokojni profesor. Milenko Maričić, kad smo imali jedan od ispita na akademiji, pošto je znao da ćemo sljedeće godine biti kod drugog profesora i na neki način se s nama oprosti i tako pred sam ispit. On nas je doveo ovdje, tu smo se prošetali, tu nam je rekao na osnovu dvogodišnjeg iskustva šta o nama misli i tako dalje. I onda kako sam uobičajio, kad imam premijeru, dođem na Kalemegdan i tako nekako malo se preslišam. Šta sam i gde sam. Što ne mogu često da odem na groblje mojih roditelja, da oni su sahranjeni u Sremskoj Mitrovici. A ja imam tako neki... verujem u to da mogu sa njima da razgovaram. Eto, ovako negde, kad dođem tu na terasu Svete Petke, tu umjesto tamo da sam s njima na grobu, mogu odavde nekako s njima da razgovaram i da i da ih pitam, a i da im kažem gde sam, kako sam, šta sam i znam tačno šta će oni da mi kažu. To nije nikakva mistifikacija. Ja verujem da i meni ja to mogu da postignem i mogu tačno da mogu da znam da, nikakvo prizivanje duhova, nego prosto znam kad sa takvog jednog mjesta s njima razgovaram, da tačno mogu da pretpostavim šta bi mi oni rekli u određenim situacijama. To je isto jedan od razloga što volim tu da dođem. Vi ste pravoslavac i očigledno je da verujete. Koliko imate utisak da vam je vera u određenim trenucima pomogla, pružila utočište? Pa... Znači, vidite, kad dođem ovde, zaista se osjećam nekako potpuno miran. Ja nisam doživao nikakva čuda i nikako, ali nekakav oslonac imam, nekakav oslonac imam u tome. To me sprečava da, kako bih rekao, prosto osjećam neku vrstu blage zaštite, nečega. Stano me, tere me da se preispitujem, bez obzira da nekako, ne volim ja o tome da govorim, mislim da to mnogo ne volim, mislim, naravno. Ja mislim da svaki čovjek to, i mislim da je to u pravoslavlju lijepo, što svaki čovjek to može da doživi na svoj način tu veru i da ima neki svoj dodir sa tim što nas negde večito prati i što nam povremeno pokazuje put. Tako kažem, ponekad kad sam bio zaista u nekim svojim intimnim bespućima, ja sam dolazio tu, sednim ovdje na ove klupice i odjednom nešto mi se razjasni. Ne bih umeo reći šta, ali otprilike znam šta bih trebao. Čak i ponekad šta određeno treba da uradim i
gde sam neku suštinu zaboravio, gde sam se zablentačio u neke sitnice i razigrao u nekim stvarima koje u stvari me udaljuju od onoga što osjećam zaista i što zaista mislim. I nekako me to me vrati u prave odnose i prave situacije. Drugče ne umem da objasnim. Kad se kod preispitivanja, kad se čovjek bavi poslom koji ga trpi na ovaj način, iz večeri u večer daje sebe, a nije fraza, nego je stvarna istina. Jel nekad kaže, e pa besmisleno je, večeras nije bila puna sala, kome sam ja igrao i da li sam se davao za džabe? Puna sala nije... Nije merilo. Nije merilo, nije puna sala, nije merilo. Pa jednom sam... Zaista nije merilo ovako slučajan primjer. Jednom su u ateljevu došli novog mog starog predstavu Tola Manojlovića. U podrum došlo je sedmoro ljudi. Onda su došli Milenko naš, da me pitao ću li da igram i neću. Kažem pa idi pitaj da li hoće da slušaju. I oni su rekli, lepo su ljudi odvojili svoje veče. I onda sam odigrao celu predstavu za njih sedmoro. I mislim da to možda među tih sedmoro, nikad se ne zna ko je. Ko je tu više od njih, možda nekad 200 ne ponesu nešto tako, jer dođu tako slučajno, uđu, a ovdje se uspostavila neka prava atmosfera. Tako da nije, bitno je da stvarno oni koji vas slušaju, to je vrlo važno. Jer ima tih trenutaka kada ne znaju ljudi zašto su došli u pozorište, nekad dovedu na silu, nekad, ko zna, pobegnu od kiše ili šta ja znam. A sjećam se jedne prilike, negde smo gostovali sa onom starom predstavom Čarapac 105-lji. I onda smo, oni su doveli neko, ne znam koga, neku školu i neko, i mi smo počeli to da igramo, ali to nije bilo baš predstava ovako, na prvi pogled. Razumljava, mada je bila razigrana vedra i tako da. I onda su ta djeca počela pričati glasnije od nas. Mi smo počeli da ih nadglasamo, pa ne može, pa tiše, pa ne može. Jer tu nema pomoći. Da, da, da. Onda je naš prijatelj jedan koji je došao to da gleda, rekao, pa deco, ako šta ćete vi ovako, ako hoćete vi, idite, nemojte da kvarite predstavu. Ovo kaže, ovaj čika kaže da možemo da idemo. I pola sale odjednom izađe. Mislim, ima i takvih situacija. To je to, kad je onda besmisleno to, ali vrlo se retko dešava, jer ipak ljudi, našto sad u posljednjih godina, kad dođu u pozorište, znaju da su došli u pozorište. I onda, zaista je to zadovoljstvo imati takvu publiku koja sve što kažete, što uradite, i razume, i tumači, i upija, mislim. Pa ovo je veliko ohrabrenje što vi kažete, jer to onda znači da se događa nekakav pomak, da u ovoj zemlji ljudi počinju da poštuju pozorište i kulturne institucije. Pa još to, bar iz mog iskustva ovog posljednjih godina, zaista ljudi se i raduju da dođu i kada dođu, onda zaista vidite da su došli u pozorište, nisu došli nešto da onako, da udare recku, da su se bavili kulturom, nego baš dođu onako da nešto odslušaju, da nešto dožive. Što je to dobar naslov, reckaroši u kulturi, to tačno tako ima. Pa dobro, ima, ali eto što su nekad se govorili snobovi, ali od njih se živi isto. S jedne strane. Da. Znači, staza slonova, ono svakog dana počinje dobrim informacijama. Tako, kad idem stazom slonova, onda je to ovde. Dobar dan, domaćine, kako se? Evo, ja ću ovo jedan. Tvoj glas, šapće mi danas, ko neku laž. A ja istinu znam da znaš. Prijatno, ćao. Prijatno. Da se ostali ne uvrede, znači, ono, svakog dana menjate novine. Pa, pretežno. Dobro. Jer... Ali, onda se Sonja uvijek čudi kako sam ja informisan o nekim stvarima, zato što ja novine obično kupim pa ih ovdje i ostavim. Pošto idem posle u atelje 212, onda obavestim se o svemu vrlo, vrlo kratkoročno. Pa to je prava stvar. Sasvim dovoljno. E, sad ovdje. Ovdje možemo da biramo. Ajde. Dobar dan, domaćini. Kako ste? Dobar dan. Čemu ćete tamo? Ajde, sve jedno, gde vi sedite inače? Sednemo. Kako ste? Dobro. Dobar dan. Dobar dan, stigao vam treći kanal. Dobar dan. Treći kanal. Dobar dan, dobar dan. Pola gigacka. Dobar dan. Gde možemo? Hoćemo ovdje. Gde sedite? Ovo vaše mjesto. Nemam svoje mjesto.
Da vidimo šta kažu danas novine. Ovde smo ti, Sonja i ja, kad smo baš išli zajedno prvi put u Svetu Petku, onda smo išli peške i slučajno smo ovde zabasali. I od tad sam ja, sad Sonja više ređe dolazi, ali ja sam od tada. Radovan. Ja sam tada. Kako čitate novine? Od početka ili od nasleđa? Od pozadi, ili da? Da, da, ovako, da. To sam navikao još davno. Kad dođem, već se zamorim dovoljno da ovo što ovde piše... Politika. Da, politika. To je nekad bilo tako u onim novinama. Onda zaista nisam čitao dalje. Sport i kultura. Posle nisam ni čitao u onim davnim vremenima. To mi zaista nije uopšte interesovalo. Ali sad su nas malo pomalo, pa su nas uvukli, ima zanimljivih stvari. Ali još uvijek najviše volim, pošto sam sport i ovo što piše o kulturi. Nažalost, ima i Crna hronika, ima i svašta, tako. A to je već uobičajeno, vi nije da ručujete? Ne. Ja ću kafu, hvala vam. Se momci nešto? Ne, a kažete mi, Pero, je li vas politika uopšte zanima? Pa moram da me zanimam toliko koliko nam je to postalo svakodnevni život, što da ne možemo pobeći, ne vredi ništa. Ali mene baš zanima, vaše kolege, mnogi su bile aktivne i u političkim kampanjama i ono, u vreme pre 5. oktobra, u određenom cilju, a i danas, kad su bile predsednički izbori, evo, neki su se zalagali za neke kandidate, onda je bilo velike polemike u javnosti. Da li glumac treba da bude politički angažovan? Šta je vaš stav? Ja mislim da sam ja ljudski angažovan dovoljno i da ono što radim na sceni i što radim i van scene i okolo i naokolo, to je jedan angažman u smislu radosti života, u smislu afirmacije života kao takvog. I ja mislim da ja čak nemam ni unutrašnjeg prostora da se bavim nečim drugim. A drugo, ja to ne bih ni znao. Jer kad bi ja govorio, ono što bih ja govorio, to bi zvučalo i naivno i možda i ona stara reč, utopistički ili kako god hoćete. A s druge strane, mogao bih da naučim na pamet ove govore i da obećavam šta god hoćete. Uverljivo. Divno, rešit ćemo ovo, ovde ćemo ovu povelju, ovde ćemo ovo, ovde ćemo ovako. Uspravit ćemo se konačno kao ljudi. Svašta mogu da izgovorim kao neka vrsta obećanja, ali pošto se ne razumijem ni u ekonomiju kao prvo, ni mogo bi samo da budem nekakav plakat, u stvari, plakat čovek negde, koji možda izgovori opet što nešto nauči ili priuči, a nikada ono što zaista možda kreira se u te stvari. Ne razumijem, možda neki od mojih kolega možda imaju tu vrstu talenta. Ja priznajem da to nemam, a kao što sam i rekao, u talenac spada i ljubav prema nečemu. Ja ne osjećam se dovoljno snažnim da bi mogu da preuzmem na sebe odgovornost da usrećujem ili unesrećujem ljude, svejedno. Neki su nas unesrećivali, neki usrećivali, bez obzira na obećanja koja su svuda uvek ista. Mene su u Mitrovici između ostalog, i da sam sa 60 godina rekao da se ne osjećam dovoljno zreo da uđem, se zvali da odem, da uđem. Onda su i gimnazijalci počeli, nije više bio skoj nego u partiju. E onda kad su me izbacivali iz škole, onda su između ostalog nakačili to da se ja neprijatelj, da sam odbio da uđem u partiju i svašta su me još nakarikali, jer tako je bilo vreme, to se tako kad vas neko ocrni. E onda kad sam došao u Novi Sad, onda sam morao da ćutim po tim političkim linijama, su se čudili da ja imam dobre ocene, a samo to jedinicu izvladanja i tako nešto, i tu karakteristiku, kako se onda to zvalo. I neprođeno 2-3 meseca ja sam igrao lopte, pa reci to, pa ono, već onako, normalno, i tamo su me primili oni u Novom Sadu, razliku da sam njihov rođeni. I onda jednom me zovu, pošto su to bile školske partijske organizacije, i onda su me zvali na sastanak partijskog. Došli u sred časa matematike, kada ideš, ja sam mislio, idem opet na neko ribanje. Međutim, oni... predlažemo to, mogu si sam sebe da kažeš, oni predlaže, kaže, predlažemo da ga primimo u partiju. I sad oni izglasaju to tamo đaci u školskim klupicama, onim starinskim. I onda, to je ceo što je bio u tome što je onaj sekretar na kraju rekao, konstatujem da je kralj Petar jednoglasno primljen u partiju.
A ja nisam smeo zbog, kao već državni neprijatelj. Nama su u to vreme pretili da se nam zabrane školovanje. Još su neke moje kolege u to vreme po tim raznim naivnim varijantama. To na celoj teritoriji i tako dalje, tako sam morao da ćutim. I onda sam tako ušao u partiju i posle sam tako trajao dok me nisu posle ovde na akademiji skinuli sa evidencije, posle kad sam se prebacivo. Ali video sam kako to sve zajedno funkcioniše, tako da sam... Onda, kad su ovi bili demokratski izbori, prvi, jedni od prvih, onda sam i na Vračaru, tam se tamo u to vreme živeo, zvali smo me drugari tamo u Trandi, kaže, ajde da se kandidujemo kao grupa građana, potpuno van partijski. I nas 10, oni su naši neke stare slike objavili, i od svih nas 10 izaberu mene u opštinu Vračar. I ja sam bio grgr, sam ja to zvao, grupa građana, grgr, da grakćem tamo sjedini. Nisam imao pravo ništa, osim da kažem ovako svoje ime, inače nemam pravo, da smo bili trojica, imam pravo na neku kao grupu i šta ja znam. I tu sam vidio kako funkcioniše, kad je bio Depos, pa onda, i tamo nije bilo ovih socijalista. Bio je jedno vreme Depos i SPO. E onda kad se Depos raspao, onda u prvo vreme sam samo Depos naglasao da je SPO, odnosno i obrnuto. I tako, to kad su se raspali, onda su ovi drugi se spojili, i pošto imaju prostu većinu, šta god se rešava, oni prosto se dogovore pre toga i samo glasi. To kad sam vidio da je to u stvari takva jedna mašinerija, to je bilo još pred 11-12 godina. Mislim, jasno vam je šta, a ja sam to branio, recimo, hteli su da ukinu Dadov, zato što je Dadov zvao se nešto kao nekakav, imao je neki naziv omladinsko nešto, i to je bio kao recidiv nekog komunizma, a Dadov je bio i ostao, mislim, jedna od institucija gde smo svi mi voleli da odemo, gde su mnogi naši glumci potekli. Onda se tako još ustao dva puta da govorim o nekim kućama koje su rušili, hteli da ruše, koje su bile polu pod zaštitom, i oni su to srušili, posle ti koji su to hteli, koji će obećavali da će da sagrade, tu, oni su bankrotirali i to sad, i ta dva, tri mesta tamo na Vračaru stoje još uvek nedirnuta. Tu je meni bilo isto stalo i zbog bifea, do bifea Zoran, naravno, koji je isto bio na mojoj stazi Slonova i koji su isto srušili tamo. Tu je bile poslastičina, ciniste Rumuna, jer na tom čošku još ništa nije izgrađeno, a srušeno je ovim. I taj čovjek, vidio sam tog čovjeka koji je rekao, ja sam uložio pare, ovo ima da se ruši, kad su ih izbacivali. Međutim, ti oni su posle bankrotirali, to ništa, to sve tako. I vidio sam o čemu se radi. A da sam ja tu sa mojim naivnim stavima i mojim nekom vrstom lirskog pristupa svemu, da je to besmisleno i da sam ja smešan i nepraktičan. I nepraktičan, čak i kad oni nešto praktično govori i korisno, opet sam ja tu, ne mogu da pomognem. Ja mogu samo da pomognem, da podržim nešto lepo, a to ne moram da budem ni u jednoj partiji, niti moram da se bavim zbog toga politikom. Ako verujem da će nešto biti ovoj deci i ovima bolje, ja mogu to da podržim. Ali da podržim nekakav, da budem u nekoj hijerarhiji i da nešto tu posle očekujem neke zasluge i ovo, ono, ne, to mogu individualno da pomognem u kojoj god hoćete korisnoj akciji, to mi nije teško. Ali da budem političar, to ne mogu, niti mi to ne umem. Ali sam omir isto, kažem vam to. Mi smo na pozorišnoj akademiji, kad sam to bio iz Novog Sada preveden tu, dok nisam bio skinut sa evidencije, mi smo pričali uglavnom ko nije dolazi na sastanke i ko je dao članarinu. I samo smo jednom imali zadatak iz Univerzitetskog komiteta da kaznimo Vuka Babića i Dejana Đurkovića, zašto su pisali nešto, izašlo je u Studentu neki njihov članak i u Delu nešto o nekoj dinarskoj rasi. I napisao članak u Studentu Ljubav i mode ili moda Marijanova, i to zbog toga smo ih, i onda smo to je jedini sastanak gde se nešto o nečem razgovaralo, ali to po direktivi smo morali da ih kaznimo. Sada ne spominjem druga imena. I to su tad jedini puti došli s univerzitetskog da bi mi slučajno kao organizacija progledali kroz prste. Podbacili. Da, eto to. Eto, to je moje političko iskustvo i ja sam srećan što me niko više i ne zove. A drugo, to što moje kolege, to je opet, ne znam, verovatno. A moguće da vas niko nikad nije zvao? Imaju neki motiv. Pa ja sam išao sam inicijativno kad su bili ovi razni protesti. Dobro, to da. To sam odlazio i na Trg Republike i kod studenta i ovo ono. Nisu me direktno vrbovali. Stranke, ne. Nisu me direktno vrbovali. Delujete kao tvrd kamen. Ja imam tu sam dosta, ovako možda staromodan.
Jer meni, moj politički stan ne može da bude drugo nego prosveta, zdravstvo, kultura kao u nekoj lestvici. Jer bez prosvete nema ništa. Nema ni političara bez prosvete. A prosveta je negde kod nas zapuštena. Ja bi imao samo takav program, ali takav program ne moguće je progurati. Kao kultura mi dođemo kao ono što se u marksizmu zvalo nadgradnja. Ne možemo mi biti pre toga, nikako. Ne mogu ja da budem plaćan više od jednog lekara. Mogu negde na nivou, ali onda obojica moramo biti. Mislim, to je moj politički. Ja tako gledam. Ja tako gledam na politiku. Ja bi se tako bavio politikom. A kad pominjete... To rešao da mogu, ali ne umem. Da. Ne umem prosto, ne umem. Ja umem da izađem i da izgovorim stihove, umem da izanaliziram neki tekst i ovo ono, a ovo ne umem. Ne znam kako, ne znam koja su sredstva. Ne znam zašto. Ja bi laički poljoprivredu prvo. Kad bi došao na vlast, ono bi poljoprivredu, sve bi dao na poljoprivredu. Odmah, prvo bi imali sve, imao bi i izvoz i sve bi imali. Eto ti moje lajičke, to ti je moja politika. Ali odlična politika, moram da kažem. I onda posle, ono drugo, nek se razvija lagano, polako. Mi su nama smejali, mi pravimo, imamo tri fabrike televizora, Japanci, mislim, što mislim. Mislim, to odatle pa nadalje, to su moji lajički pogledi. Na politiku, ja tako... Sve se nadam da će ovi ozbiljni političari da gledaju ovu emisiju, pa će da čuju šta laici misle o politici. Pa ne znam, ja dok ne vidim nasmejane ljude na ulici, ne znam, dok zaista ljudi ne počnu ovde normalno da se smeju. Prvo, ako me pitate o trenutku, onda prvo mora da se napravi država, da znamo koje su na tačno granice. A onda možemo da pravimo poreze, onda možemo da dajemo na prosvetu kulturu. Ja sve to znam, da je nemoguće jedno bez drugog. E, dok ne možemo ni ustav da pravimo, dok nemamo tačno da znamo gde živi. Kome ustav za ovu kafanu, on ima svoje unutrašnje pravilo. Kao što manastiri imaju svoje unutrašnje pravilo, svako ima svoje unutrašnje pravilo, kućnica, ali tako treba i država, ali mora da postoji. A mi nemamo, ne znamo gde nam je tačno granica, ko će, ko neće, i da ne pričamo o tom. E, kad ste me već pitali. Kad to kaže kralj Petar. O mom, da. Tu smo blizu ulice. Jesmo, kao, jeste mislili ikad u životu da će biti neka ulica koja će... Sad niko ne može da kaže da to... Sad i u drugom, čak i kod mene tamo u Sremskoj Mitrovici ima ulica Kralja Petra, što on tamo posla. A čekaj, po vama ili po kralju? To je ipak, ja mislim, po pravoj ličnosti. Dobro, ali vi ste zaslužili? Ne po moje falšerici. Molim vas da se vidi samo ovaj natpis da piše ulica Kralja Petra. Da se zna kude idemo, je li to? Nemojte insistirati baš previše. Al' tako? Proglasit će nas za... Odmah će nas proglasiti, nije vadno zašto. Zašto? Pa dobro, vas su mnogo puta proglašavali zbog tog kralj Petar ovde, kralj Petar tamo. Najviše vole da proglase i onda su mirni. Ali je vrlo važno isto odmah prihvatiti proglas, da se ne branite. Kod vaše kraljevske titule, kažu da je bila najsimpatičnije kad su vas upoznali sa glumcem iz Hrvatske, koji je takođe imao titulu. Da. Car? Da, Nikola Car, da. To je neki susret i akademija davno, svi su igrali Nušićeve komade. I to je bilo u Buhi, onda su moji upoznali su se sa tim kolegom Nikolom pre i onda su aranžirali naš susret tamo i onda kaže, o, da upoznaš mladog kolegu iz Zagreba. Ja kažem, drago mi je, ja sam kralj. Ona kaže, ja sam car. Rekao, ja sam kralj. Kaže, pa ja sam car. I tako, a ovi, naravno, koji su to smislili, padaju sa strane. Padaju od smeha i tako, E, listina da su neki bili i privođeni zbog tog kralja? E, nisam bio privođen, ali bio sam legitimisan milion puta. U ono vreme nisi mogu šetati s Beogradom, a mi smo volili, nismo imali mnogo para i onda smo tako... Ostanemo gde nas pustu u nekoj kafani do Fajrunta, tako zvano kad gasi svetla tri puta, i kad dignu već stolice, onda su nas puštali, idemo Šibice, recimo. Posle dok oni tamo svode svoje račune i onda posle izađemo i onda nema, onda gluvarimo po Beogradu, šetamo i pričamo. Pa idemo od, ne znam, ogromne, velike, da vidimo da li je otvoren Tabor, pa ako nije Tabor, onda da vidimo da li je možda kod Zmajka otvoreno ili ovamo na Tašu.
I čekamo, ako imamo, čekamo burek, da se otvori burekđinica na Zelenom vencu, koja se otvarala u 5 ujutru, onda stanemo, sednemo na onaj zid i pričamo. Ali tad su bile one policijske dvojke koje su, mislim, na neki način čuvale mir, jel da? Dobro. I oni nisu mogli ti u 2 sata noći šetati s Beogradom, a da, tako, da nemaš ličnu kartu i da nemaš stalni boravak u Beogradu. I onda su nas često tako legitimisali. Tako je i bilo tih situacija gde prvo te pita kako zoveš i kad kažeš Kralj Petar, to je vrlo neprijatno. Neprijatan uvod, onda kažeš diličnu kartu i onda naravno, mislim, daj ličnu kartu. Onda dva koraka nazad, to sam zapamtio. Jer kad kažeš gospode, ako hoćeš da mu objasniš družina, jer nije bilo tada gospode. Dobro. Gospoda su se kasnije pojavila. Hvala Bogu. Onda on samo kaže, ne, tri koraka nazad. I onda kad proveri da je to, onda počne se smeju njih dvojica. Se vidi, kaže, stvarno, kaže Petar, zamisli, kaže ništa. Rekao, pa šta sam ja, druže, nisam ja ništa rekao da ste vi krivi, jer onda sad... A, da. Šta sam ja kriv što se zovem Kralj Petar? Ne, niste vi, nisam joj ništa. Ne daj Bože da sad ja zapišem broj. Kaže, oni su nosili na ovim brojeve, na ovim opasačima i onda... Naravno, građani koji su hteli da se pravdaju i raspravljaju s njima, oni su onda kaže, sad ću zapisat ću ti broj, tako da ne bi ja verovatno zapisio. Nisam ja ništa rekao, ste vi krivi, ništa, hvala, ličnu kartu ti vrat. Ali je moralo da pišu u ličnoj karti da živiš u Beogradu ili da imaš onu prijavu boravku. Aha. Ali ako nisi u Beogradu, šta ćeš onda tu u 2 sata noći u Beogradu? Da. Mislim, to je možda neki surov sistem, ali ima logike. Ovdje je sad drugo mesto, to je? To je, piše pivnica velikim slovima. Aha. A inače je to mala skadarlija. I tu kad idem kraćom stazom slonova, onda presečem ovdje preko malih uličica, ne idem u Užičku kremnu, nego onda svratim ovdje da onako, prosto da predahnem, eto, to je ovdje. To je tu. Inače u izlogu možete kupiti girice i spašćenu. Evo. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, prijatno. Dobar dan, kako se? Dobar dan. Dobar dan. Mi malo pratimo Petra Kralja, nadam se da vam ne smeta treći kanal, da malo ugostimo. I ovako nešto. Ja govorim o svojim stanicama, normalno. Što ste se zbunili? A to je. Ali niste zaboravili što je uobičajno. Kako se, ovako stala kao devojčica da recite. Stala si mirno. Da, dobro. Jedno od mesta. To je ovdje ovako. Svaki malo se ispričam sa devojka. One peku girice i imaš ovdje odlično. Sprašaj da ja reklamiram, ali... Ćao. Doviđenja. Kaže, ima jedna pitalica, nešto malo žuto, ali ja vidim malo belo je. Hvala. To je bilo u starom ateljevu. To je bilo u starom ateljevu. Isto Ljuba Moljac izmislio pitalicu kao zagonetka. Malo žuto na jednoj nozi pred perom Kraljem stoji. Muzika.